Prvo što ću raditi, skuvat ću 500 g pilećeg filea, 3 veće šargarepe i 6 komada jaja. Dok se namirnice kuvaju, iseckat ću 2 glavice crvenog luka. Luk sečem ovako na kriškice. Iseckani luk prebacujem u činicu, pa ću ga marinirati. Dodat ću 1 kašičicu soli, 2 supene kašike 9% sirćeta, 100 ml hladne vode i sve ću to promešati i ostaviti da se luk marinira jedno 20 minuta. I evo nakon 20 minuta odvojit ću luk od marinade. I proceđeni luk vraćam u činicu. Luk ostavljam sa strane. Skuvala sam i ohladila namirnice i sada ću prvo iseckati sitno belo meso. Iseckala sam pileći file i sada ću izrendati 3 skuvane šargarepe. Rendat ću na krupnije rende. Nakon šargarepe odvojit ću belanca od žumanaca. Evo ovako. I sad ću izrendati belanca pa žumanca. Belanca rendam na krupnije rende. Žumanca rendam na sitnije rende. Nakon jaja izrendat ću 300 g tvrdog sira na sitno rende. Izrendala sam sir i sada ću iseckati jednu manju vezu svežeg peršuna. Pripremila sam sve sastojke. Ovdje imam kalup prečnik 20 cm i unutra ću staviti acetatnu foliju koju sam zakačila sa spajalicom. Prvo ređamo iseckani pileći file. Ovako raširimo i pritisnemo sa kašikom. Posolit ću meso. I u tankom sloju dodajem majonez. Zatim odozgo ređam seckani sveži peršun. Opet majonez u tankom sloju. Zatim marinirani luk. Zatim majonez. Onda idemo rendanu šargarepu. Poravnjajte malo sa kašikom. Posolit ću šargarepu.
i premazati majonezom u tankom sloju. Ovdje imam 300 g kuvanog kukuruza i odvojit ću ovako jednu supenu kašiku, treba će mi kasnije za dekoraciju. I sada dodajem kukuruz odozgo i poravnjajte. Opet majonez u tankom sloju. Odvojit ću i malo belanaca. Za jednu supenu kašiku treba će mi za dekoraciju. Zatim odozgo dodajem belanca. Opet dodajemo majonez. Odozgo ću staviti rendani tvrdi sir. Zatim preko tvrdog sira idemo majonez u tankom sloju. I na kraju dodajemo žumanca. I žumanca ovako pritisnite i poravnjajte. I odozgo idemo sa majonezom u tankom sloju. I ovako polako sa kašikom razvucite majonez. Složila sam salatu i sada prelazimo na dekoraciju. Treba će mi cherry paradajz i ovako ćemo ga preseći na pola. Isekla sam cherry paradajz i sada ću iseći crne masline bez koštica. I nakon maslina iseći ću papriku, ali ne treba mi cela, nego jedan ovako manji deo. I onda ću je iseći na manje komadiće. Pripremila sam sve za dekoraciju i sada ćemo dekorisati našu salatu. Prvo idemo cherry paradajz. Ređemo ovako. I idemo tako sve u krug. I sad ću poređati crne masline. Isto idemo u krug. Zatim idemo seckani peršun. Zatim seckana paprika. Zatim u sredinu belance. I na vrh gore kukuruza. I sada ću pomalo između paradajza stavljati peršun. Radite ovako to pažljivo, ali će salata biti prelepa. I ovako pripremljenu salatu prekriću sa folijom i odnosim u frižider da se ohladi preko noći.
I evo, salata je odstojala preko noći. I sada ću skinuti foliju i otkloniti kalup i acetatnu foliju. I sad ću skloniti acetatnu foliju. I sad ćemo poslužiti našu salatu. Evo, pogledajte kako izgleda salata. Predivna je. A sad ćemo da vidimo i kakvog je ukusa. I evo, poslužili smo našu svečanu salatu. Izuzetno je ukusna. Videli ste kako se veoma lako i brzo priprema. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, skuvat ću jedan pileći file i 2 jaja. Skuvala sam i ohladila belo meso i jaja i sada ću iseckati sitno belo meso. I ovako iseckano meso prebacujem u činiju. Na sitnije rende izrezat ću 2 jaja. Izrendat ću i 100 grama tvrdog sira na sitno rende. Zatim ću iseckati sitno 4 kisela krastavčića. I iseckane kisele krastavčiće prebacujem u činiju. Dodat ću soli, posolite po ukusu. Dodat ću kašičicu Dijon senfa, 4 supene kašike majoneza i sve ću to promešati i sjediniti. Pripremila sam smesu i sada ću iseckati jednu vezu sveže mirođije. Isekla sam mirođiju, a na jedan tanjer poređat ću par slanih krekera. Sada ću od smese napraviti oblik jelke. Uzmite ovako jednu supenu kašiku i rukama lepo oblikujte u jelkicu. Evo ovako. Jelkicu uvaljajte u mirođiju. Malo popunite gde fali, ovako mirođijice.
I evo kako treba da izgleda. I ovako pripremljenu jelkicu spuštamo na kreker. I idemo dalje da pravimo jelkice. I sad ću dekorisati naše jelkice. Očistila sam nar i sa njim ću dekorisati jelkice. I evo kako izgleda jelkica kada sam je dekorisala narom i na isti način ćemo dekorisati i ostale jelkice. I evo dekorisala sam naše jelkice, pogledajte kako prelepo izgledaju, vidjeli ste kako se veoma lako i brzo priprema, a iznenadit ćete sve goste i vaše ukućane. Pa ako vam se dopada ovaj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, iseći ću 4 kuvana krompira. Isekla sam krompir i sada ću iseckati 3 kuvane šargarepe. Iseckala sam šargarepu i sada ću iseckati 300 grama kuvanih pilećih prsa. Iseckala sam meso i sada ću iseckati 7 manjih kornišona. I ostalo mi je još da iseckam 5 kuvanih jaja. I sada ću sjediniti sastojke, dodajem krompir, 200 grama kuvanog graška i šargarepe, meso, jaja i kiseli krastavčići. Dodat ću kašičicu soli i dodat ću 200 grama majoneza. Pa ću sve sjediniti i promešati. Sve sam sastojke sjedinila i sada probajte na ukus i ako želite, zakiselite sa sokom od limuna. Pa ćemo sve promešati. Pripremila sam kalup, 24 cm je obim, imam acetatnu foliju i u sredinu ću staviti teglu. I sada ćemo smesu sipati u kalup. I sada ćemo sve poravnjati i lepo pritisnuti. I ovako pripremljenu salatu odnosim u frižider da se dobro ohladi. I nakon 2 sata stajanja u frižideru sada ćemo dekorisati našu salatu. Prvo ćemo izvaditi teglu. Sad ću skinuti kalup i acetatnu foliju.
i na kraju ću dodati nar. I evo, dekorisali smo našu prazničnu salatu i sada ću je poslužiti. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!